Samim protokom kada je kroz njega radi polarizaciju vode od velikih industrija do toplana, kada zanimljivača to koliko da je pažno. Kao je shvatili da je 310 Hz optimalna prednost i na svetu dosta se ove inovativne uređaje u celom svetu zbog čega. To ne ima. Naš projekat je organizacija i to i ko stavi ljudi na selu ima veliko. Če hoće, mi se bilo. Ovo je centar za vodu. Sala je kad kuzi voda na plaskalicu i okoliko na plaska se drži. Mi smo kreativ ventilator, malo već ovo zvude, ali zato koristimo nove tehnologije. Dosta ubrzava, ali ono što je najbitnije je kvalitet. Kvalitet, da. Kvalitet da je veliku preciznost.